Poštovani gledalci, pratite junsko izdanje Hronike Bele Palanke. U narednih 30 minuta, između ostalog, vidjet ćete kako je obeležena slava opštine. Počela je sezona na kupališnom kompleksu u ekološko-rekreativnom centru Banjica i to je jedna od tema ove emisije. A na početku govorimo o nastavku akcije Da se novi život rodi. Porodica Živić iz Crvene reke pre par meseci dobila je još jednog člana. Mila je među najmlađim meštanima Bele Palanke. Za nju i njene roditelje poklon od lokalne samouprave. Mila je moje drugo dete. Imamo i još jednu devojčicu Stašu. I ova podrška vam jako znači. Planiramo možda i treće, što više da nas ima, jer ipak porodica je nešto najlepše. Kampanja Da se novi život rodi realizuje se u okviru lokalnog akcionog plana populacione politike. Pored onoga što opština daje već nekoliko godina, za to je po 30.000 dinara za svaku novorođenu bebu, pokrenuli smo ovu akciju sa jednim dodatnim paketom podrške za početak u iznosu od 5.000 dinara i ličnim obilaskom i od strane mojih saradnika i od mene, da kažem, iz više razloga i da jednostavno damo podstrek svim tim mladim ljudima koji su odlučili da pre svega zasnuju porodice, naravno i dobiju svoju decu, da im mi kažemo da imaju punu podršku lokalne samouprave i da je naš interes da se što više deca rađaju. Miljković poručuje mladima da ostanu i zasnuju porodicu u Beloj Palanci. Sa realizacijom mera za povećanje nataliteta istovremeno se radi i na poboljšanju ekonomije i dovođenju investitora u ovu opštinu kako bi se obezbedila radna mesta za meštane, dodaje Miljković. Podrške i otvaranju novih radnih mesta i stipendiranju dece koje završe osnovnu školu, stipendiranju dece koje završe srednju školu s ciljem da upišu srednju školu u Beloj Palanci. Otvorili smo konstantni centar fakulteta za menadžment, a već imamo najavu da će biti ove godine možda preko 15-20 oni koji će upisati prvu godinu, da im sve to pruža lokalna samouprava. Na njima je da zasnuju brakove, da mi pomognemo još nekom smislu, vjerojatno naredne godine da damo neke nove postice za zasnivanje novih brakova. Opremili smo, da kažemo, tu obrazovnu infrastrukturu, sredili predškolsku ustanovu, sredili osnovnu školu jednu i drugu, sredili srednju školu Nikita Remizijanski. Ono što ćemo raditi ove godine u Crvenoj reci je da rekonstruišemo stari objekat biblioteke u osnovnoj školi Jovana Ranđelovića, tu napravimo novo odelenje predškolsku ustanovu Dragice Lalić, da to bude prava podrška i prava poruka svim mladim ljudima da ostanu evo ovde i u selu, naravno da ostanu i da žive i da rade u Beloj Palanci. Predsednik opštine Bela Palanka nedavno je prisustvovao i sastanku za formiranje nacionalnog tima za oživljavanje sela. Mi smo dali svoj doprinos u smislu podrške celom tom projektu. Jedna naša zadruga je dobila sredstva od gospodina ministra Krkobabića. Prošle godine konkurišćemo sada sa neka nova dva projekta. Mislim da ćemo naravno ne obići ove ljude i zadrugu koja je realizovala taj projekat uz punu podršku lokalne samouprave. Jedna velika, ogromna priča što se tiče lokalne samouprave. Možda nemamo toliki uticaj, ali smo spremni da damo punu podršku svim tim planovima i onim idejama koje ima sama država. Na države da reaguje konkretnim merama na lokalne samouprave, da pripremimo ljude, da edukujemo ljude, da razgovaramo što više s njima, da ih upoznamo onima što nudi država kao država i ono što nudi lokalna samouprava. Opštini je poklonjeno vozilo koje će pre svega značiti za unapređenje pružanja određenih usluga građanima. Juče smo na poklon dobili od grada Beograd jedno vozilo Škoda Octavia 2007. godište, vozilo u sasvim korektnom stanju i pored onog, da kažemo, relativno dobrog voznog parka koji ima opština Bela Palanka, još jedno vozilo će nam dobro doći pre svega u pružanju onih usluga koje lokalna samouprava pruža našim građanima. Želim da podsjetim da mi već godinu i po dve godine danas stojimo na raspolaganju apsolutno svim našim građanima koji nažalost pre svega imaju zdravstvenih problema, pa zbog teške socijalne situacije možda neke porodice nemaju dovoljno sredstava da odvoje za lečenje, za odlazak do viših zdravstvenih centara, na to mislim u Nišu, u Beogradu, uglavnom u Sremskoj Kamenici. Stojimo na usluzi svim našim građanima, sva naša vozila, celokupni vozni park je njima na raspolaganju, mislim da negde mesečno imamo 15 do 20 vožnji na taj način. U Beloj Palanci tokom ove godine biće realizovani i brojni projekti. Svečanom dodelom sertifikata počela je realizacija programa Norveška za vas. Među opštinama i gradovima čiji su projekti podržani u okviru ovog programa je i Bela Palanka.
Infrastrukturni projekti lokalnih samouprava, čija će realizacija trajati do maja 2020. godine, imaju za cilj poboljšanje funkcionisanja objekata zdravstvene i socijalne zaštite, obrazovanja, kulture i sporta, obuhvatit će i izgradnju kanalizacione mreže. Za ove projekte Kraljevina Norveška izdvojila je 780.000 evra, opštine će obezbediti 297.000 evra. Opštini Bela Palanka odobrena su i sredstva za realizaciju projekta za unapređenje energetske efikasnosti pod nazivom Rekonstrukcija i energetska sanacija objekta Stara bolnica. Vrednost radova je više od 45 miliona dinara. Ugovor su u Beogradu potpisali Aleksandar Antić, ministar rudarstva i energetike, i Goran Miljković, predsednik opštine Bela Palanka. Ministarstvo će sufinansirati projekat sa 30 miliona dinara, dok će opština Bela Palanka izdvojiti iz budžeta preostali deo sredstava. Predsednik Belopalanačke opštine izjavio je da je projekat od velikog značaja za Belu Palanku, jer se u zgradi Stare bolnice nalazi klub za pružanje edukativnih sadržaja deci i omladini sa smetnjama u razvoju. Za nekoliko dana biće održana svečana akademija povodom dana opštine Bela Palanka, a u junu je obeležena i slava opštine. U crkvi Vaznesenja Gospodnjeg, svetom liturgijom, litijom i rezanjem slavskog kolača, obeležena je slava opštine Spasovdan. Tom prilikom vladika Niški Arsenije obratio se prisutnima. Neka je srećna slava vašega grada. Danas smo se pomogli Gospodu i spasitelje našem Isusu Hristu, čiji spomen na događaj Vaznesenja danas proslavljamo. Istovremeno je predukus praznika 50-nice ili silaska Svetoga Duha na apostole, jer je Gospod prilikom svoga Vaznesenja obećao apostolima da će poslati Duha Svetoga Utešitelja, koji je svakda od toga momenta prisutan u crkvi. Neka je srećna slava, živeli i proslavljena mnogaja, blaga je lijepa, oblasila gospodina. Prema rečima predsjednika opštine Bela Palanka Gorana Miljkovića, ova saradnja sa eparhijom Niškom i episkopom Arsenijem uspešno traje već nekoliko godina. Po simboliku tom zajedništu proslave koje traje već nekoliko godina, unazad kada smo rešili da zajednički proslavimo Spasovdan kao praznik grada opštine Bela Palanka i crkvene opštine, nekako ima simboliku, daje snage i dalo nam je snage svih ovih prethodnih godina da zajedno sa svim građanima i sa svim političkim partijama, svim strukturama koje nešto znače u Beloj Palanci upravo napravimo jedne izuzetno dobre rezultate. Svako od njih je na neki način dao svoj doprinos, neku ideju, neko projekat, a svi mi u lokalnoj samoupravi smo sve to skupili i uradili stvarno bitne stvari. To je dokaz da kada imamo jedan cilj, kada imamo iste planove, kada imamo jedno zajedništvo i jedno jedinstvo, onda možemo mnogo da uradimo, pre svega na razvoju naše opštine. I kažem opet, nekako simbolika i zajedništvo i izuzetna saradnja sa crkvenom opštinom i sa episkopijom u Nišu nekako svima nama daje dodatnu snagu da evo i u narednim godinama ono što smo isplanirali svi nekako zajednički i građani i političke partije, naravno i crkva, učinimo svi zajedno da učinimo život u Beloj Palanci mnogo bolji, mnogo kvalitetniji. Povodom slave u dvorištu crkve u kulturno-umetničkom programu učestvovali su članovi KUD-a Remizijana i učenici osnovne škole Ljupče Španac. U nastavku emisije govorimo o rukometu. Ženski omladinski rukometni klub Remizijana plasirao se u viši rang takmičenja. O prethodnoj sezoni, ali i planovima za dalje, u narednim minutima razgovaram sa Aleksandrom Pejičićem, predsednikom ovog kluba. Najpre vam, Aleksandre, hvala na vremenu i čestitke. Uspešna je bila prethodna sezona za ženski rukometni klub. Tako, hvala vama pre svega na čestitkama. Pa, ajde da kažemo, klub je mlad, postoji 5 godina i ovo je možda i najveći uspeh ovog kluba. Ovaj klub je postojao ranije godine od 2001. do 2005. godine. Nažalost, zbog nekih finansijskih stvari, nedostatka sportskih terena, hala i tako dalje, taj klub je ugašen. 2011. godine postojala selekcija pri muškom rukometnom klubu, 2014. je formiran klub i mogu reći da je ovo izvanredan uspeh, ne samo uopšte za rukomet u Beloj Palanci, već i za ženski sport i za sve ostale sportove u Beloj Palanci, jer Bela Palanka poslednjih godina postiže zaista dobre rezultate na svim sportskim takmičenjima. Svaki klub je osvojio po neki pehar, medalju i to je zaista dobar rezultat za Belu Palanku.
Ako pogledamo rezultate, 10 uzastopnih pobeda imali ste tokom prethodne sezone, kako je sve to izgledalo iz vašeg ugla? Pa zaista neverovatan uspeh, 10 od 10, znači 10 pobeda iz 10 utakmica odigranih i neverovatna gol razlika, plus 198 favorit i dva gola da bude rekordnih 200, što se recimo u istoriji rukometa i nekog zvaničnog takmičenja još uvijek nije desilo. Pa da, imali smo mi, ajde da kažem, tih malih padova, od 2014. godine krenuli smo, ta ekipa je bila mlada, imala je par iskusnih igračica iz selekcije 2003. 4. godine koje su igrali to zvanično takmičenje. 2016. godine, kažem, da imali smo tu sreću da neke od njih postanu majke, da se ostvaru u toj ulozi, tu smo prestali da se takmičimo, jer te mlađe selekcije nisu bile dovoljno iskusne da iznesu to takmičenje. Desila se jedna fuzija, spojili smo se sa ekipom iz Niške Banje koja je zaista bila iskusna, igrala i Super B ligu, njihove igračice, naše igračice koje su mlađe, i tako smo napravili jednu ozbiljnu ekipu i taj rezultat je i na kraju 2018. i 2019. godine i došao kao uspešan rad i spoj iskustva i mladosti. Eda, sada ste pomenuli negde i tu malu pauzu koja je bila u radu kluba, ali otkako ste se, da kažemo tako, vratili, konstantno beležite napredak na tabeli i evo sada ste se plasirali u prvu rukometnu ligu Grupe Istok. Tako, i bili smo prethodnih sezona treći, četvrti, bilo nam je, ajde kažem, tim derbi i utakmicama malo nedostatka sreće, nismo uspjeli da uđemo, ali ove godine smo zaista, to nam je bio i primarni cilj kad smo formirali klub, uspjeli smo to, sada nam je, ajde kažem, i primarni cilj da pojačamo tu neku mlađu selekciju. Zaista, rukomet jeste malo grup sport i što se tiče tih devojčica, jednostavno treba da vole taj sport i da budu dovoljno hrabre da uđu u njega. I jednostavno, mislim da će u narednim sezonima rukometni klub, ako bude ispraćeno i sa finansijske strane, postići još bolje rezultate, možda čak i Super B ligu naredne godine. Koji su sada ciljevi za predstojeću sezonu? Ulazite dakle u viši rang takmičenja, pretpostavljam da je jedan od ciljeva opstanak u toj ligi. Tako je, pa pre svega ide da kažem opstanak i uigravanje ekipe za neke naredne sezone. U narednim godinama, pa rekli bi ajde za dve godine, cilj nam i jeste da uđemo u tu Super B ligu, da budemo među prvim ekipama. Pitanje je kako će da izgleda i ta prva liga, da li će doći do rekonstrukcije te lige i tako dalje. Uglavnom, moram da kažem da su to zaista teška putovanja. Vi imate, recimo, utakmicu u Kladovu, pa zatim sledeće nedelje igrate u Vranju. To je ipak iziskuje mnogo troškova, iziskuje mnogo novca. Moram da kažem da nama lokalna samouprava zaista pomaže u ogromnom obimu. Takođe, tu nam je i Dunav osiguranje kao sponsor, imamo i neke ovde lokalne sponzore i firme. Narednih sezona definitivno mislim da Bela Palanka kao grad rukometa zaslužuje možda još jednu superligašku ekipu. Kada počinju pripreme za predstojeće prvenstvo? Pa pripreme kreću 1. augusta, odradit ćemo bazične pripreme ovde u selu Krupac, u izviđačkom domu, tu nam je i baza svake godine. Takođe imamo termin u hali tri puta nedeljno, zaista hala nam tu izlazi u susret i moram da kažem da su nam uslovi izvanredni, možda i najbolji u regionu i zato se zaista i trudimo da te devojke koje dođu sa strane ispuštujemo maksimalno, što i one na kraju vrate svojim rezultatima i zalaganjem na terenu. Hoće li biti nekih pojačanja? Da li već razmišljate o tome? Razmišljamo, s obzirom da je ovo mnogo ozbiljnija liga i jača liga, fale nam dva ili tri pojačanja, ali kažem, pre svega gledat ćemo da formiramo te mlađe selekcije, da tu mlađu ekipu i tu mlađu decu guramo da malo steknu više iskustva u ovoj ligi. Pre nekoliko dana je u Pirotu boravio predsednik Rukometnog saveza Srbije i razgovarao je sa predstavnicima svih rukometnih klubova iz okruga. Koliko je značajan jedan ovakav sastanak i o čemu ste sve razgovarali? Zaista je za svaku pohvalu da nam predsednik Rukometnog saveza Srbije dođe. Nijedan zvaničnik proteklih, ja mislim, 30-40 godina nije posetio Pirotski okrug. I ovo je bilo od izuzetnog značaja. Upoznali smo gospodina Đorkovića sa svim problemima, pa i da kažem sa svim uspesima koji postižu pirotski i belopalanački klubovi u rukometu. Međutim, upoznali smo ga i sa tim problemima da realno mnogo je sportova, dece je malo je osnovnih škola. Druga stvar je ta neka tehnologija koju deca danas više koriste, nisu zainteresovani za sport i gledamo na svaki mogući način. Pravili smo neku strategiju kako to da
da ih privučemo pre svega na rukomet, a naravno i na ostale sportove. I mislim da je Save shvatio važnost ajde da kažem i tih problema i rešili su da nam pomognu, eto recimo ta pomoć tog dana smo dobili lopte, što je nama izuzetno drago da od Saveza posle toliko godina dobijemo te lopte koje će da nam znače u daljem radu. Takođe pričali smo o tome i da neke selekcije reprezentacije dođu i da treniraju ovde, da odrade bazične pripreme, da odigraju neku utakmicu kako bi i deca videla da mogu sutra da budu i ona reprezentativci i da se naravno svojim trudom i radom pokažu na terenu i da to postignu. Hvala mnogo na ovom razgovoru i mnogo uspeha u predstojećem takmičenju. Hvala i vam. Počela je sezona na bazenu u Beloj Palanci i mnogo je posetilaca ovde u celom kompleksu ekološko-rekreativnog centra, iako je sada negde oko 11 sati. U narednim minutima razgovaram sa direktorom sportskog centra Banjica Sinišom Rančićem. Siniša, evo već mnogo posetilaca, iako su dakle prepodnevni časovi. Sezona je počela pre nekih desetak dana. Počeli smo sezonu na vreme 15. juna, prva dva dana bio je slobodan ulaz za sve naše posetioce, više od 1000 ljudi je posetilo naš bazen u toku ta dva dana. Na otvaranju bazena mi smo prezadovoljni kako je sezona počela, vreme nam ide na ruku. Eto vidite sada već od 10 sati od kada radi bazen, svakog dana dakle do 20 naveče. Dosta je dakle posetilaca od samog jutra i eto mi smo zadovoljni kako je krenula sezona, nadam se će jako biti u toku celog leta. Za razliku od prošle godine kada je jul bio kišovit, ove prognoze za ovu godinu se će biti dosta bolji jul, jer tada i najviše naravno gostiju. I mi ne samo da nudimo bazen kao ugodnost i uživanje u letnjem periodu, već nudimo i niz sadržaja pratećih na ovom kompleksu ekološko-rekreativnog centra Banjica. Koji su to prateći sadržaj? Radili ste na tome i obogaćujete te sadržaje iz godine u godinu i sezone u sezonu? Tako je, radili smo dosta toga prethodnih godina. Prošle godine smo zasadili, kao što je poznato, više 150 sadnica raznog vrsta drveća. Ove godine smo zamenili 30 tuja, novih smo zasadili, one osušene smo uklonili. Dakle, sve činimo da ovaj prostor bude prepun zelenila, jedna zelena oaza, kako mi volimo da je nazovemo, da da hlad u toku letnjeg perioda, a naravno i da se ljudi osjećaju ovde prijatnije i štiti od udara vetra. Znate, jedno drvo koliko je vredno kada se zasadi, a mi smo zaista ovde učinili ovaj prostor dosta bogat zelenilom, mnogo zasada, što me posebno raduje. A naglasio bih i niz sportskih terena koje imamo na ovom kompleksu, počeo od dva teniska terena, zatim teren za odmor na pesku koji je potpuno besplatan našim dakle korisnicima ovde koji dođu na bazen da mogu da koriste u toku dana. Imamo niz uređenih pešačkih staza, biciklistički poligon i više mobilijara koji su za one naše najmlađe sugrađane. Ove godine posebno mi je drago jedna prava lepotica koja se nalazi u sklopu ekološko-rekreativnog centra Banjica, to je mini golf teren koji će od 2019. da bude na usluzi dakle našim sugrađanima i svim gostima koji dođu ovde. Jedan prelep teren, dakle jedan novi sadržaj koji smo dodatno obogatili ovaj prostor. I eto, zaista za svakog po nešto ima ovde, naravno u toku leta centralni bazen kao centar okupljanja i zbog čega se dolazi ovde na ovom prostoru, ali kažem i niz terena koje mogu naši sugrađani gosti, kojih je sve više i sa strane, mogu slobodno da kažem, čak iz inostranstva, kada dođu ovde da posete i eto da izaberu neki sadržaj i neku rekreativnu aktivnost kojom će ispuniti svoj dan. Kakve su cene ulaznica za ovu sezonu, imali promenu u odnosu na prošlu? Cene su iste, već treću godinu za redom su cene ostale iste, dakle, za decu do 7 godina je besplatan ulaz uz pratnju punoletnog lica, za decu od 7 do 15 godina cena ulaznice 100 dinara i za osobe stare od 15 godina cena ulaznice 150 dinara. Iznajmljivanje ležaljke uz koju se dobija gratis suncobran jeste 100 dinara. Trudili smo se dakle da izađemo u susret našim sugrađanima, ekonomska dakle ta cena da bude svima da kažem povoljna, da mogu da posete bazen što više dana u toku godine. Ovde imaju i bar, mini bar sa prodavnicom gde mogu da se osveže, takođe najpristupačnije moguće cene. Kažem svima eto na usluzi ovde samo da dođu, da uživaju u pogodnostima koje mi pružamo i pre svega bih istakao, bar to kažu gosti prethodnih godina, evo i ove godine je tako na početku, nas će tako biti, čist higijena na koju mi zaista položimo i bezbednost. Mi se trudimo, dakle, tretman vode se radi na svaka dva sata, odnosno provera ispravnosti kvaliteta vode, u skladu sa tim stručna služba koja vrši tretman vode radi, dakle, u skladu sa potrebama, dakle, dodatno klorisanje ili već šta je potrebno, da održi potreban kvalitet vode u svakom trenutku, a sa druge strane mi imamo i potpisan ugovor
sa Zavodom za javno zdravlje Pirot, gde oni jednom nedeljno uzorkuju vodu i za sada, kažem, mogu da se pohvalim da smo imali, eto, prethodnih godina i ove, jedno od najboljih voda u Pirotskom okrugu. Nadam se da će tako biti i nadalje. Trudimo se, kažem, radimo na tome. Ovom prilikom samo bih i apelovao i na naše sugrađane koji koriste pre svega, dakle, ovaj objekat ceo, da, eto, one ono, kako zateknu, sprave, pogotovo ostave, jer dešavalo se u prethodnim godinama da je dolazilo do lomljenja raznih naših pravi rekvizita koje postoje na ovom ekološko-rekreativnom centru Banjica, a takođe, dakle, i da, eto, potrude se i oni da zadrže nivo čistoće ovde, da baci otpadke na mestima gde je to potrebno, a mi ćemo se truditi, dakle, zaista da ovaj prostor održamo kako treba, da održimo ovo potrebno zelenilo, preko potreban hlad koji će dati ovo drveće kada dovoljno naraste u narednim godinama i da, eto, za i sada već, ali i za desetak godina, da zaista možemo ne samo u Pirotskom okrugu, već i šire, da se pohvalimo jednim od najlepših, da kažemo, sportskih kompleksa koji imamo u našoj zemlji. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, a izgradnja bazena bila je velika investicija za ovu opštinu i sudeći po broju posetilaca opravdava očekivanja. Čuli ste, dakle, za prva dva dana od kako je otvorena sezona bilo je više od 1000 posetilaca, a evo šta kažu neki od posetilaca koje smo danas zatekli na bazenu. Lepo, super. Šta vam se najviše sviđa? Pa što imamo terene ovde da se igramo kad može krene da grmi ili da duva vetar, imamo i da se igramo, a imamo i mini bar. Jel učiš da plivaš? Da. Kako ide? Pa dobro. Koliko često dolazite? Pa na 2-3 dana. Pa sviđa mi se to što ima i mali bazenčić i veliki, pa možemo sve da radimo. Bukvalno možemo, kada nam je dosadno, možemo da idemo tamo mali pa da se onako igramo sa manjim braćom. Sviđa mi se to što je veliki bazen i što možemo da plivamo. Ponekad za vikend dolazimo ovde kod babi i kod dede i dolazimo ovde svako leto sa braćom i sestrama. Dolazimo skoro svakog dana i baš smo zahvalni opštini što nam je omogućilo ovo, zato što je baš spas za ovolike velike vrućine. Jel pomažete onim mlađima da nauče da plivaju? Da, da, da. Za isto je pametno što su otvorili školu plivanja. Da, za mlađe koji ne znaju još uvijek da plivaju. Spasioci stalno dežuraju na bazenu. Mladene, kakvo je stanje? Jeste imali nekih nepredviđenih situacija? Za sada, hvala Bogu, sve je u redu. Mi smo tu na svojoj poziciji. Radimo, da kažem, marljivo, trudimo se da bude sve u redu. Pre svega kao preventivu, najviše preventivu koristimo jer ipak je to najbitnije. Koliko vas je u smeni? Po dvojica smo u smeni i po potrebi, znači ako budu veći gužva onda i trojica. Ali obzirom da je, da kažem, evo bazen 1.40, znači ipak je onako dosta vidljivo i sve, tako da u suštini dvojica pokrivo ceo bazen. Za rad na bazenu angažovano je ukupno 7 licenciranih spasilaca. U julu će biti održana i besplatna škola plivanja. To bi bilo sve za junsko izdanje Hronike Bele Palanke. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot.